What? Bog buras i dobrodošli u novi vlog. Ovo je, mislim, nije neki vlog, nego je samo update. Znači, nije me bilo neko duže već vrijeme i ja se iskreno ispričavam zbog toga. Rekao sam još par puta prije da ću nastojati da budem što češće objavljivao videa za vas, ali nažalost nisam uspio zato jer dobio sam posao kao što sam rekao u zadnjem vlogu. I posao ide super, sve to stoji, ali nemam baš nešto puno vremena. Tako da pokušat ću sada kroz tjedan dana se vratiti totalno YouTube-u i posvetiti se totalno YouTube-u. Znači prvo što ćemo snimati je Battlefield 1, došao mi je, cura mi ga je poklonila i zahvaljujem se jako od srca, ne znam, Mona, gledaš ovo pusa. Znači Battlefield 1 je, ja kad sam ga prešao ja nisam mogu vjeriti, ja sam bio u dojmu i u dojmu sam bio nakon toga još 2 dana. Igrica je prebrutalna, najviše mi se sviđaju ta stara oružja i sve ono. Uglavnom vidjet ćete što nas čeka sve. Ovako, htio bih, pa možda ćemo čak i započeti prvo sa single playerom, pa onda preći na multiplayer, ispričavam se, došla mi je poruka. Tako da, evo, Boris i to je bilo to, vraćam se onda daily uploadu, nabavio sam si neke nove slušalice, ogromne su uglavnom, ali nadam se da će biti, da nećete smatrati da mi je glava ovolika. Yeah. Ok, to je bilo to, znači vidimo se uskoro, uživajte, ostavite like, komentar i naravno nemojte zaboraviti, preplatite se za zabavu. Vidimo se, uživajte i pusa.